šišate kod onog niže dole, 20 metara, ispadne vam ovako kod mene na kraju. A to nije što mi hoćemo, nego da vidimo što imamo vamo. Hvala pa, unutar. Šta je, bro? Trojicu povaljali neku noć, Hadžićima materijem, blokove. Željko Joksimović i Hari Matahari. Hari Matahari. Ste ga je parkirao dobro, ne? Ovako, poštovani i okupljeni, dragi sunarodnjaci, ja sam taj... Rekao, ja sam taj što sam parkirao dobro na auto iza onog Big Showa velikog onog. Ja se ne bojim. Ja sam u Zenici 2 godine. Ovdje u centralnom 2. A Boga mi i u maloljetničkoj delikvenciji sam bio aktivan. Boga mi. Boga mi. Ovako sam prepadao. A on nije ništa kog sam ja toga imao. Ja kradem kad znam da se već. Ali nešto me drugo mori vamo. Sinoć mi u Hadžićima. Oko 8 ulazim u kafić. Ja naručim, sjednem, kažem dan pivu jednu. Paša, otvori prozor. A on kaže viski. Poslije. Otvori prozor, ako ćeš pući. Jet. Ajmo. On meni kompleksno objeka, on može viski, a ja ne mogu. Evo vidite ga kolišnje, ja se vam. I mi, nebitno, mi se pobijemo s dvojicom. Izazivao nas, mi ušli fino letvama i šamarali i sjeli. Ali on je opet ustane, prati ovo, molim, prati. Prilazi menta jedan, kaže, izvini, kon dobro. Ljudi smo gejš, lovjeni, gejša, znate. Ali nije to problem. Problem je kad on meni prosto upiče u lice. Ne možem to raditi. Tu je problem. Ljudi misle da su pošteni. Dođe